prvo da ti ovo na prvo kažem, jest, ono Šibenik je onako centar, ja bih rekao da je to vrelo kulture, jer ima masu ljudi, ne samo vezano za glazbu, nego i za sve druge umjetnosti koji su tu nešto rade, a možda nemaju priliku da se pokažu, zato i radimo kulturalku, da ih nekako stavimo na hrpu i da oni dobiju prostor da se pokažu široj publici. Jel? Naravno, kulturalka nije jedini projekt u Šibeniku, u Šibeniku ima puno i organizatora, i festivala, i ljudi koji žele nešto raditi, tako da nekako je to sve kajniti od 2011. kulminiralo i sad se evo događa da, evo, ne znam, prošle godine usred korone svaki vikend na Martinskoj je neki događaj, jel? Hmm.